Sigurno se pitate zašto je u naslovu to da je ilegalno slikati Eiffelov toranj, iako ste ubeđeni da to nije ilegalno. Kada je ilegalno slikati Eiffelov toranj? I ilegalno je slikati prilike sada. Koliko sam sekunde promašio? Ali dobro, brate. Wow, uživa mnogo bolje, kamera nije tako dobro gleda. Moram da se ispravim, nije ilegalno da turisti cepaju selfie. Vi to možete da radite sve dok ne koristite te slike ili te videe u komercijalne svrhe. Ja od ovog videa zarađujem i tehnički, dok vi ovo gledate, ja kršim zakon. Copyright je svuda zastupljen. To štiti autore da njihova dela nisu iskorištena od strane drugih. Postoje razni načini kako se borite protiv krađe kao autor. Recimo na YouTube-u, ako neko koristi vaš materijal, možete zatražiti da uzmete zaradu od celog videa, tako da ako neko koristi nekoliko sekundi tuđe pesme u klipu, taj muzičar uzima svu zaradu. Ili možete skroz da zabranite korišćenje. Ukratko, autor dobija sva prava od dela dok god je on živ, plus određen broj godina. U većini slučajeva je to oko 70 godina. Arhitektura jeste autorsko delo. Međutim, u većini država možete slikati grad jer to spada u panoramu i nije ilegalno koristiti snimak cijelog grada, osim u Francuskoj. Kako je onda legalno snimiti Eiffelov toranj preko dana? To je zato što autor Eiffelovog tornja je mrtav preko 70 godina, dok svetla su kasniji dodatak samom tornju. I da, ja sam pogrešio, mislio sam da su samo oni blicevi zaštićeni, ali čim se upale svetla, ilegalno je prikazati tornje. Ja nisam povukao vezu u Parizu, pa vam zato pokazujem snimak. Ovo jeste ilegalno i mogu da me tuže. Međutim, još uvijek nisu nikoga tužili, ali to može se promeniti svakog trenutka. Sada kada sam objasnio, možete da vidite Gocu i njenu prvu reakciju na Eiffelov tornj, plus ostale anegdote koje sam se desilo toku dana. Pogledajte ljudi, ovo je znači jedva je svanulo. 100% u fazonu, wow, vas ste vrijedni, ustali ste ono, pre petlovo. Istina smo spavali 11 sati. Lega smo 8 uveče. Da je juče spavali 2 sata, da šta očekuješ? Plan je bio da za doručak se najdemo kod stoke, toliko da ne možemo da jedemo ništa posle ceo dan. Ja nisam imao to, znači nisam mogu da jedem, jedan sam na silu, sve malo muka. Ali pojel sam jako malo, možda 2 tenjera hrane, a tipa inače mogu pojedem 6. Uglavnom, to je sve cool, ali imam neku francuskinju u sobi. Je quoi, je peux? Bonjour, monsieur. Comment allez-vous? Je suis, ça va bien. Je suis aussi au haut. Yes. English. Kako skažete, zdravo, zaboravio sam. Bonjour. Bonjour, da. Vraćam iz doručak, prejeli smo se, bran. Znam da je izgleda kao sporedan Francuzi, francuski. A u stvari sam samo ja glup, nemam u zapadu, znači, bajke mi. Ali ja ne znam zašto ovde ljudi, brat, si još se snimaju. Kad vide samo da imamo kameru, hoće pričati s nama. Vozimo se u metrovu i ja kao ono razgledam sve s polja i jedan vidim zašto ja znam ovo mesto. Da je. Da li nekom je to poznato? Ako ste gledali film Inception, onaj deo sa ogledalima. I še gledam, da li je ovde, ja googlujem gde je snimljena ta scena, googlujem i on piše 2 minuta peške. To je ovde. A idemo. Ajmo. Idemo da rekreiramo scenu. Ajmo. Može. E, sad zamisli da je to ogledalo. Toliki budžet nemamo za vlog. Goci komentar, oh my god, tvoj stoj je Leonardo DiCaprio. Aj stavi neko prst da pipneš Eiffel toranj. Bravo. Nijem reči. Hoću da stanem ispod njega. Nisam očekivao da je ovako velik toranj. Ja sam mislila da je mnogo manji. Mislila sam da je nekako uži, brate, toranj. Ima puno konstrukcije. Dobro, nema gužbe, brate. Nema uopšte gužbe. Ja i djeca kad smo bili ovdje se čekalo satima, brate. 26 eura. Može da se uđe u Eiffelov toranj, ali samo ako imate vakcinu. I to da uđeš samo blizu njega. Brate, ja ne vjerujem. Šta je ovo, brate, gleda? Jesi ti bio ovdje? Nismo bili ovdje. Nisi bili ispod. Ti možeš
može da veruješ da su oni ovo napravili po Jackie Chanovom filmu. Nemoj zgovarati. Mišli da zato nema gužu zbog vakcine? 100% da. Tako su rekli u Disneylandu, isto nema gužu. Ljudi, idite u Pariz samo dok je korona. To je lutka. Lutka? O, ovo stvar je lutka. Kaže, govorci nam neki delica voze. Google Maps, bro. Ovo nije pravo, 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 ovo nije pravo. Nerealno. Nerealno. Ko da gledam u sliku? Ko da to nisu stvarno ljudi dole? Oko je visoka Eiffelova tora. Ona je naša zgrada u komšiluku, brate. Da, damn, bro. Spremi se da ovdje provedemo jedno 3 sata. Da znam ljudi da možete da ukucite na Google Paris pa da vidite ove slike i snimke. Jer da smo mnogo bolje i sunčanije nego što mi snijemo ovdje. Dans mon esprit tu divagues, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux. Je ne veux que ton âme divaguant sur ma peau, une fleur, une femme dans ton cœur, Roméo. Eo bro, nešto nije u redu s hladom. Gle. Je li ovo bila loša ideja ili idemo peške ili loša ideja? Nije, malo da provamo, kao da idemo stepenicama, kao idemo nizbrdo, znaš, ne idemo. Ja se šeta već 20 minuta, nizbrdo i nismo stigli do pola. Sad tako vidim koliko je veliko. Tako mi to ljudi u životu, ako se trudite i verujete u sebe, jednog dana ćete moći da dođete na Eiffelov toranj, gledate TikTok, pošto imam besplatan Wi-Fi, i pijete vodu za 3 evra. Dobra voda. To su koji fiš, Dario? Ja nisam znala da ovo ovako lijepo uživo. Evo ih radi i dalje namlače. Gledajte te glumce. Istino, brate, imaju raznovrsniju, brate, ono, publiku nego Amerikanci, brate, u filmovima. Znači, ali sve rase, sve nacije. Ali ne glume dobro. Ti su smorani, brate, ono. A zašto cijel dan glume, brate? Trče u krug i svako igra protiv svakog. A ne igraju na ispadanje. A, što dobro, fora. Upravo smo igrali Kamen, Papir, Makas, Dar je rekao kako izgubi igra, radi zvezdu. Neću moći, nema šans. Bravo. Loše, ja? Sad sam ljud, znači moram jedu. Kako sam odo... Molim ti, znači ti ima da polomiš ruke, noge, sve. Neću ništa, bilo... daj, sad ću se, bacit ću se. Uraću sa auto, daj ovo. Daj. Lako, lako, zagrijam se. Dario, polomit ćeš ruku. Nemam sve. Stoji ispred Eiffelove torne i traži tutorial za kako treba da se radi zvijezda. Malo je bolje, malo je bolje. Malo je bolje. Znaš šta? Neće biti bolje za ovo. Dobro, neću još snimati s malom, znam. Koliko smo dugo već gledali kod ovog Eiffela? Mi smo kod Eiffela, jutro su 9, sad je 3. 6 sati. 6 sati, bro. 6 sati. Dobro je bio, brate, nema veze sa. Jo, vredelo je. Ladies and gentlemen, good afternoon. Welcome aboard, my dear Parisians. During this cruise, we're going to... Napuštam Eiffel Toren, god. Posle 6 i po sati. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas. Je vois la vie en rose. Elle me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Give your heart and soul to me,
And life will always be. Jako sam opsednut s ovim delom što snima. Tamo desno. Aha, joj ima camcorder. Da, ja zbog da će to ja bit za jednom 60 godina. Da, da, i bit će tako grba, pošto si uvijek glava. Što ti daje bit moja baba, koja budem takava. Salut, je un espadon. J'ai perdu mon téléphone vers le champ de tournesol. Il devient un champignon. Assez que les champignons. C'est inédit, c'est pas bon signe. Tu as envie d'appeler le mieux de tous les espadons. Oh oh oh. Oh oh oh. Ismija je jedno slučajno prošlo i kad ljudi ovu crku delo je poznata, smo imali priliku da imamo pre nego što je zgorela i opet nismo. Ja sam rekao, ako deda ide unutra, tek onda idem i ja. Ja ti kadar zivaš pored Eiffelovog tornja. Gde? Vidiš džubre malo. Misliš da je on? Mislim da je on, da. Mislim da ovo su baš pločice. Tako, on radi tako, on tako radi. Mislim da je on, da. Ču mi tako budemo street artisti. Može, a mislim da je on, ko je ludak tu da uradi? Aha, samo je. Vreme da provamo sad. Aj ti prvi, ti prvi. Ajde, ajde. Oh, shit, bro. Bolje od meka? Ne znam, kao da jeste, ajde probaj i ti. A? Ja kažem da je dobro. Jedan? Jedan od deset, jedan od deset. Jedan od deset zvuči loše. Prvi. Utiske ćemo pričati kasnije, zašto pada kiša, moramo na metro. Kisla mi glava. Ovo je tu, ovo je naš hotel. Uvek je gužba na autoputu, uvek. Ne samo kao sad je, ne znam, 5 sati, svi ljudi da spostava nešto. Uvek. Čudi mi da ga nis pomazilo. A zašto? Bilo mi glupo da što je čovjek ovo. Drugi dan se završio, bio je brutalan. Samo smo htjeli da odjavimo klip, zaboravili smo to da snimimo. Subway na prvo mjesto, ali tebi isto? Da. Za sada, vidit ćemo šta još ima sutra. Koji su utisci, ili želiš da ideš u BG? Ne. Ima se sutra, ljudi.